Danas u praktičnoj ženi domaći ratluk od malina i bakadarina salata. Recept star 50 godina. Izvrsno je, da. Menjamo navike i uvodimo najbolje za svoj organizam. Sok od celera i džumbira za zdravo jutro i zdrav potaž od kelja. Sutra je dan zaljubljenih, a vi ste potpuno zaboravili. Evo nekoliko saveta za poklone koje možete pripremiti voljenoj osobi u zadnji čas. Imamo srcolence za svoga dragog, izvolite. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.